sad jako visok. Ovde bude inače peščana plaža koja bude nekad i po 10-15 metara peska dok ne uđeš u vodu. Ali je divno, ovde kroz žbunje direktno se čovjek bućne u Dunav. Tu ima divljih životinja, jeleni, srne, divlje svinje. Evo i ovde sad nešto šuška u žbunju, možda je repar. Slave! Dakle, slave. Mene, jadnog i bjednog pevača i zabavljača, su najviše instance pozvale da evo ovde malo i zaklamiram ovo predivno mesto u narodu poznatom kao Koh Cheng, dakle ostrvo tačno negde između Novog Sada i Sremskih Karlovaca. Predivno je danas ovde, škola je počela, nema nikoga. Voda se popela, ima možda nas još duplo ovoliko nekih ljudi. Znači možemo da glumimo ove... I da budemo nudisti. Nudisti, da. Ludisti, nudisti. A sad smo i nudisti, da. Tako da hajmo, krenimo. Slušajte ljudi, čitali ste ono Tajno ostrvo sa Blagom, onu staru knjigu kad smo bili deca. Imaju ovde u blizini Novog Sada jedno Tajno ostrvo. Trenutno držim Blago koje sam našao, ali ako ostanem ovde duže možda nađemo i neko drugo Blago. Vidjet ćemo. Ćao mačko. Ove ležaljke su savršene za popodnevnu dremku, kad čovjek malo zbriše iz grada. Evo ga, našli smo ga na pustom ostrvu i vraćamo ga u civilizaciju. Slavko Bruce Lee Matić. Gde sam? Kako si ti ušti na suho ovdje na ostrvo, brate? Ko te doveo je, evo? Moji prijatelji iz ove suparničke kafane. Oni su te doveli? Da. Znači da kafane zapravo nisu suparničke.